Od kako je Ša ušao prvi put u reality, ja ne mogu da ga prepoznam. Meni je nečuveno da se neko tako naglo promeni i dođe u situaciju da se sroza bez povratka. Skroz je pukao sa mozgom. To nije čovek kog sam poznavao, a šta je razlog, to samo on zna. Valjda je normalno da osoba kako stari ide ka tome da se skrasi, da bude u braku, da se smiri. On kao da proživljava ponovni pubertet. Tara Simov je devojka koja ga je promenila za 360 stepeni. Ne znam da li je u pitanju neka magija, neka vražbina s njene strane, nisu ovo čista posla. Prvo sam pomislio da se samo dobro slažu, nekako su se držali zajedno, a onda sam video da to neće da izađe na dobro. Čuo sam priče da je bacila neke čini na njega, to nije dobro. Te magije se skidaju na neki poseban način. Ne znam kako sve to funkcioniše, jer se nikad nisam bavio time, niti verujem u sve to, rekao je Vladimir.